Ja sam top, ti si mid. Odlično. A ja ću da moram ja igrat, džabaj. A kad sam znao da će Jasna pikat. Čim je rekao moram ja igrat, kad sam znao da će. Koga ćeš ti igrat mid stan? Ne znam, mislio sam Lisandru. Ili LeBlanc ili Calvi. Imam i sve tri, ajde uzmi Jasua pa ću ti ja, pa ćemo se... Ne, ja Jasua bolan. Aj mrš odavde. Bot. Trinda, pa dobro, ade kjeri Trinda. Dobro je to, valja to. Valja, support, Malzahar. To je to. Za srce je to dobro. Išla se jebat. Ja još mi ustav da sjedem. Što ti ja ustao? Pa trudna sam. Pa što si se jebao? Ljudi, može neko da ustane, trudna sam. Pa što si se jebale? A mi ni AD-kerija nemamo, mi imamo sultana našeg Trindamera. Bag. Tak dobri klasični botlane, AD carry plus sultan. Moj ali ti, stvari pa to... ni taj AD carry, ni AD carry. Moram pobijeti. Evo ga, već smo krenuli, već vidimo. Mene sam zanima kako ćemo mi team fight dobiti. A majke, mi imamo dva range čempiona, imamo dva range čempiona imamo, od kojih smo oba mage, znaš, mages. Pa ja. Tako da nam auto-atakovi ništa ne rade. Nije čovjek od zajebancije, razumiješ ti mene. Nije to svako. Nisam morao ni ovaj cleanse iskorištao, mi skida CC. A to tako zove, po srpski. Tako Vuk kaže. Vuk kad igrao Lola, on je govorio CC. Ja pa i što Filip Višnjić, on je bio snajperista u ratu. Čovjek je gađao čovjeka sa 800 metara. Jo, braca imao čovjek, bukvalno, gledaj. Skine onu žicu od gusala i uvode mugu u oko, znači. Nije to mogao svako. Nije mogao svirat 3 dana poslije, ali nema veze. To je bio najbolji snajperista u ratu. Znači, dok on ne nađu ovi iz Sarajeva gore sa prve linije, dok on ne nađu novu onu žicu, znaš. On nije mogao svirat, jebi ga. Znaš kako, ali ima fora jedna opasna, znaš. Onaj Hektora, znaš, onaj... Nije njega ubio Ahilej. Njega je ubio Filip Višnjić. Od ozgovog tvrđave, bola. Njega je Arkan ga je ubio, ba. Arkan? A ja, Arkan umro, nije. Kad živi Arkan umro, nije. Pa nije umro i Hektor, znači. Ja, pa... Nije, moj ti... Ovaj krenuo koplja i došao Arkan kaj je... Tu, pade ko svijeća. Truto. Pa skalašem, sine, skalašem. Truto skalašem. Pa ja. Truto. Oj, ko da kalaš puca bravo, mi ti je jeben ti život. To je to, sve se može kad se hoće. Malo je bolje od farmu umaju, ali šta, nisam nijedan samo nerbacio. To je sjajna stvar. Ako ću sad izgoditi jedno 10 farma bez veze, to je to, sultan naš dobri. Sulejman. Ovak. Još laga. Idemo. To je to. FPS 12. Jer ti si takva kurva. Bant mame. Jebem. Sad bi ja mogu potpuno... Je Džuko. Asa ga Džuko opet. Ti malo damage-a. Puškurac lupane. A imao je blubak, to mu je pomoglo da ostao on lane. To bi me. To mu je pomoglo da ostao on lane, sad imao je blubak. Vidio sam ga, ja sam otišao, full sam ja prošetao do Garena da me čovjek i ubije. I on njemu je više... Aj dođi ba, evo ga. Ne, mene, ja se vratio. Evo braće, uzeo sam blue na kraju. Uzeo si blue. Nije dobro smajto. Aj uništi to. A gledaj ti njih iz bota. On su meni na midu, znači posljednjih 7 minuta. Bježi! Odmakni se! A ja glupana. Ja čovjeka bog te jebu. Mene on pinga, on baci u trojicu i onda mene pinga. Pa dobro, 7-16 nije. Moglo je biti 7-17,
A biće polako. Biće Biće polako. 27 se dovde. Biće i više bola, nemoj ti. Eto njega bot. A nema nikog na botu jer su upravo izginuli. Majte ga. Eto ti džanglera, ide mid, pa naša 6. level. Još više. Hvala Bogu. Dok je njihov koji 9. pa to je to. I šta će ona sad na midu ovdje? Ajde, sad mene neko neke objasni. Šta je ona sad uradila? Ukrala meni experience, hvala, to mi je baš trebalo. Aj, no umrijet će opet. Hoćemo Zašto surat. ga fajtaš uopšte? Hoćemo surat. Da. Jel na nas dođe? Jest. Da. Nemaš. Ti imaš džanglera koji fajta, koji je 3 levela manji od njihovog džanglera i ona se fajta.